Ljudi, pitanje je da li ja danas Tinder snijam? Zato što, evo sad ću da gledam tačno vas. Zato što nemam, zato što imam dosta obaveza i školu, neću moći da snijam video. Ako ovaj video dođe do preko 10 lajkova, pišem vam gore preko 10 lajkova, 10 lajkova, ne mogu sad da pokažem, preko 10 lajkova nastavljam da snijam. Možemo mi to, ako ne možemo, onda to je to. Vidimo se.